I pozdrav svima ljudi, moje ime Luka, a danas igram jednu Lucky Block igru. Tako da lajkujte video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krenuti. Znači ovako, ja ovu igru nikad u životu nisam igrao, tako da evo prvi put mi je danas da igram ovu igru. Znači instalirao sam je preko Happy Moda na telefonu i ja ću sad ovo da zaigram lepo, da vidim o čemu se radi. Znači moje ime je u ovoj igrici Bon King 1929, tako se ja zovem u ovoj igrici. Tako da idemo start the game, znači nešto vezano za Lucky Block. Znači, ja inače nikad nisam igrao Lucky Block, mape ili tako nešto slično. Pratio sam Serbijana vezano za Lucky Block, tog youtubera, svi znate koji je Serbijan, logično. Ja sam njega pratio, znači Serba brata, ja sam pratio Serbu brata i gledao sam od njega ovaj Lucky Block i eto, sviđa mi se mnogo Lucky Block. Što imamo ovdje? Da vidimo. Lucky Block. Evo, tu su ovi Lucky Blokovi. Ne. A, brate, da li je moguće da me odmah lik neki kokno, brate? Neki lik me kokno, tako da nema veze, ok. Prvi put mi je da igram, tako da ovo nemojte da mi zamerite, zato što prvi put igram ovu igru, znači, zanemarite ovo jer prvi put igram i uopšte nemam pojme o čemu se ovdje radi, tako da ljudi moji, e da, samo hoću nam kažem da je sad live za nekih pola sata, znači ovaj video izlazi večera staču 9 sati uveče, a live je u 9:30. Rekao sam jednom liku kada je live, danas je opet live u 9:30 uveče, znači u pola 10 uveče, tako da eto, dosta sam rekao, idemo sada dalje, samo trenutak, idemo dole. Ok. Šta je ovo? Neki white fur, dobro. Ok, i uzmi ti mač ovaj, zašto su nam dali ovaj wooden sword, nemam pojma, ali ok. Ajde, kreći se, brate, ne budi spor. Odlično. Uzet ćemo ovaj Lucky Block. Šta smo dobili iz ovog Lucky Blocka? Je li ovo TNT? Ne znam šta je sad ovo. Šta predstavlja ovaj blok? Ovo je neki čudni Minecraft. Znači, ovo je neki čudan Minecraft. Ali šta, šta predstavlja ovaj blok? Ne, neko me bije. Eto, ja sam spala s ostrva. Pa logično, zato što me je zbunio, brate, i morao sam da spadnem s ostrva. Jebaj ga šta da se radi. Idemo opet, znači, mnogo je teško ovo igrati na telefonu, više bih volio da igram na kompjuteru, na kompu, ali sad ja ne znam to da instaliram na kompu. Tako da, bit će jedan video Lucky Blocka na kompu, vrlo uskoro, mislim dobro, ne baš sad, ono, pretjerano uskoro, ne očekujte to za nedjelju dana, nego za možda mjesec i po, dva mjeseca, tako nešto, verovatno. To će brzo da dođe, tako da ljudi moji, eto, danas je već 1. april, znači april ili li ljudi moji, srećan međunarodni dan šale, tako da ljudi moji, eto, ovaj, kako zove, da vidimo što imamo ovdje. To sam već gledao, imamo ovdje Lucky Blokova, dobro, super. To ćemo da uzmemo, armor blok, šta tu dobijemo? Dobili smo armor. Ne, lik mi je pokupio armor. Alo, debilčino jedna seljačka. Što si mi pokupio armor? Joj, koji lik? A, konja, druže. Dobro, ovo ćemo mi da uzmemo. Idemo i ovo da pokupimo. Ovo je, ovo su čizme. Dobro, to ćemo sad da stavimo na sebe. Ako je moguće. Mislim da je moguće. Ali ja ne znam sad kako to da stavim, brate. Alo? Ok, ovdje piše 70 sekundi do nečega. Verovatno da nestane ovo, dobro. Tu nemamo Lucky Blokova, ovdje imamo još Lucky Blokova, to nam treba. Uzet ćemo ovaj zeleni, to je event blok. Dobro, da vidimo šta imamo tu. You trigger TNT rain on 2 islands. Oh my god, ja ne znam šta je sad ovo. Dobro, ovo je opet ovaj event blok, verovatno. Dobro, to ćemo da pokupimo. Ok. Sad smo se sponovali negde drugde. Dobro, idemo mi sad ovdje. Da vidimo što imamo ovdje. A, neki blokovi, dobro, to nam ne treba. Samo Lucky Blokovi nam trebaju. Ok, ovdje nemamo ništa. Idemo sad gore.
Nadam se da me neko neće sad koknuti. Nemojte, molim vas, braću, alo. Ispoštujte me, please. Ok. Požuri, požuri. I ovdje nemamo ništa posebno. Au, druže. Dobro. Ovo će nam trebati za... Da se izgradimo. Samo trenutak. Trebaće meni još ovih blokova, vidim. Ostavit ću par komada za braću da ne ostanu bez ovih blokova, tako da ja sad ne znam, pošto prvi put igram ovu igru, da li ću ja da spadnem s ovog ostrva? S ovog ostrva, pa da, jeste, ovo je ostrvo. E, mogu ovako, dobro. Ajmo ovako, samo nemoj, molim te da me neko sad kokne. To će biti mnogo loše. Ajde, gradi se. Gradi se. Ajde sad. Ne. Ovo je mnogo loše. E, super. Idemo sad ovdje do ovog drugog ostrva. Uspjeli smo nekako u ovoj epizodi da dođemo do ovog drugog ostrva. Zlatna jabuka. Uzmi, uzmi. Pojedi je. Pojedi je da te, da te niko... Da ti niko ništa ne može, to sam te reći. Ok, ne. A vidiš da mi neko može nešto. Vidiš. Znači, džabe meni jedna zlatna jabuka. Trebao sam ja više da uzmem. A? Joj, neko me sad ovdje ubio, dobro. Uglavnom, ljudi moji, idemo sada na posljednji game za danas. Za današnji video i onda, ok, start the game. Znači, nešto sam zamucao i onda... ću da snimim i drugu epizodu Lucky Bloka, tako da ljudi moji, ajmo sada, znači, da krenemo. Ok, ovdje imam ovaj wooden sword, ajde, vidim, mogu da biram nešto, ok, skonto sam to, idemo sada, znači, imam 20 health-a, ovdje mi piše 20 od 20, tako da, eto ljudi moji, ok, za 5 sekundi se startuje game, tako da idemo. U game. Sad se ja iskreno nadam da neću poginuti. To ne bi volio. Ok. Idemo dole da vidimo što ima ovo. Molim te, Lucky Block. To! Čim sam rekao, molim te, Lucky Block, evo ga. Ovo je onaj armor blok. Dobro, to će nam trebati. Samo da ja uzmem ovaj armor. Gle, šta sam dobio? Dve iste stvari, ali različite ovaj, kako se zove... Jedna je ovaj zlatna kaciga, a druga je srebrna kaciga. Tako da to će nam trebati. Mislim, hoću reći, od metala je jedna kaciga, a druga je od zlata. Tako da, ajmo to da stavimo. Kako ja ovo da stavim sad? Gde mi to reci? Čekaj. Dobro, uglavnom, ljudi moji, nema veze, nećemo to stavljati sad. Ok, uglavnom, ljudi moji, da vidimo sad ovdje. Jel moguće? Uglavnom, ljudi moji, ja sam rekao da ćemo još jednom, ali ne, ljudi moji. Evo, za stvarno još samo jednom, znači još ćemo samo jednom da odigramo ovo, jer je mnogo zanimljiva igrica, ali malo je teška, jer bukvalno imate tu puno sa strane, znači da se fajtate, da se bijete. Znači, dosta ljudi tu ima. Uglavnom, ljudi moji, mene ljudi non stop kokaju, znači mrzim ove ljude ovdje koji su ušli uopšte u ovaj lobby. Ja ne znam kako je mene napao brat. Samo trenutak. Šta imam ovdje? E da, sad ću ja da se zagradim. Sad mi niko ništa ne može. Ovdje ćemo isto da se zagradimo. Bam, to je to. E sad da vidimo da li mi neko nešto može. E sad da vidimo, mislim, ako uđe neki moj brat, on mi ništa ne može jer je on moj prijatelj ovdje. Ok, uzet ćemo ovaj plavi, on je isto armor, jel tako? Jeste, znači uzet ćemo ovaj armor i sad idemo da ga stavimo, ali ja ne znam to kako da stavim. Aha, ovako, dobro. Ok, eto, sad imam i armor, što je super. Šta? Piše you are frozen, dobro. Da vidimo što imamo ovdje, a neki blokovi, neki glupi blokovi koji ne trebaju, ovaj torč, samo da ga ja vratim gdje je bio. Dobro. E sad, ovo ćemo morati da probijemo i sad idemo da se fajtamo, nema nam druge. Što?
Ama, neki lik je ovo, neki lik je ovdje prošao, vidio sam ga, tako da, ok, ajde sad ovdje da vidimo što ima. Samo ne sme niko da me ovdje ubije. Weapon block, ovo je weapon block. To, sad imamo neki weapon, neku pecaljku sad imamo. Ja da postavim ovaj žuti lucky block, neko me zbacio s ostrava. Izgleda da neko ima i luk i strelu, tako da ljudi moji, to je to. Sad završamo video, znači ako želite stvarno drugu epizodu, ostavite na ovom video samo 5 lajkova i ja ću da nastavim s ovim. Mnogo je zanimljiva igrica, tako da ljudi moji, to je to, sve najbolje i sve najljepše, danas se baš epizod dan. Uživajte sad kod nam da lepo pravite ovo jutro, da lepo pravite ovaj dan i da lepo pravite ovo večer noć. Znači ljudi moji, samo hoću da vam kažem da sutra krećem sa jednim novim serijalom u Minecraftu, znači nije Sky House da vam kažem odmah, nego neki drugi serijal, znači neki novi serijal započinjemo od sutra, sutra je neki novi Minecraft serijal, znači da ne snimam stalno ovaj Minecraft preživljavanje, malo mi iskreno i dosadilo stalno da snijem isto, tako da malo moram da promenim, od sutra krećem sa nekim novim serijalom Minecrafta. Tako da, ako jedva čekate, pišite dolo u komentaru da li jedva čekate u komentarima. Tako da, ljudi moji, to je to. A mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!